Zlatan jesen objeljeni, a Zlatan je i on, ne Ibrahimović, nego ovaj, da. Kako si, Radmilo Zekiću? Dobro večer, pozdrav za tebe, pozdrav za ovoga. Iza. Pa nije loše, dobro, evo kako je ova zlatna jesen počela. Da, ja mislim... Kiše, vjetrovi, evo, snijeg na Romaniji, to, ali dobro. Večeras smo zajedno ovdje da podržimo kolegu Zorana Kisića, novinara. Pa naravno, ovaj, ja sam s ove pjevačke, ti ste s novinarske, ja doveo si ovih pjevača ca, ovaj, sa sobom. Tako da, pa jesmo, i prošli put smo bili zajedno na prošloj njegovoj manifestaciji, evo i sad, ovaj, mislim da je u nekim početcima, da ne govorimo o začecima, ovaj, i treba čovjeka podržati, naravno, nadam se da će nekad u nekom doglednom periodu, u što skorije vrijeme, da će Bog da bude, da ovo nešto bolje zažive. Evo vidimo večeras, onako prosječno to nešto i nije baš ovaj, sa publikom, ima dosta izvođača, ima dosta tu, ja mislim, i kvalitetnih, ima, vidio sam dosta i provjerene stare garde, Bora Drljača, Milena Plavšić, Meho Hrštić, ne znam, Rifa Tepić, ali, tako da, ovaj, mislim da ako ništa, i ta neka imena od tih ljudi, ljudi su sigurno ovaj, zaslužila da više publike bude i da bude veća posjećenost. No, kažem opet, mislim da će Zokovo dobro da izgura i da će u nekom doglednom periodu, nekim narednim godinama sigurno da imamo nešto više od toga. Pa da, pazi, već se sprema zlatna zima, ne, mislim, zima će biti opet organizovana ovdje. Kisić je rekao, svaka četirigodišnja doba bit će po jedan festival ili ovako neko dešavanje, pa, muzičko, ja jedna zabava. Ja samo ne znam koliko ćemo mi moći njega stvarno s tim ispred, ovaj, imamo mi svojih obveza, ali dobro, potrudit ćemo se ako bude. No, dosta Radmila, bit će neki novi. Naravno, ja, pa dodaćeš ti neku pjevača. Su. Ja. Da, naravno. Bitno je da ljudi vole tvoje pesme, već smo pričali da eto uskoro ide taj Kanada i sve živo, znači iz Bijeljine pravac u Kanadu. To tebi nije problem par hiljada kilometara ovako, pa se vraćaš. Pa, šta da ti kažem, ovaj, evo sad je u 25. oktobra je Snežana Babić, idemo na kanadsku turneju na mjesec dana 11 koncerata, poslije toga ponovo Kanada, Nova godina, poslije Nove godine Australija s one strane, Šarafa na Globusu, tako da je to je to. Zove te Kisić, tamo vidi Mašu. Tako da moraš da ideš da pevaš. Šta ću? Ajde, čao!